Penju. Bam, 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 u grapicu gore. Evo, pravili smo si štand. Evo, noci. Evo, moj uže. Za ovo malo pentranja tu šta ima, gore opet ima štand. Pikat, pikat, čekat. Znate, mogli bi ovaj fiksni štand napraviti, a? Može, dobro. Evo, da se zna da će biti fiksni, ali nećemo snimiti. Ipak smo odlučili snimiti. Sve živo imamo, možda i previše. Sa sebe, na štand. Redirekcija, pomoć od cepina i od pingvina. Evo nas na štandu. Automatiku. Dva predivna hrđava klina sa lijepom zamčicom povezana. Vjerujem im više nego vlastitom cepinu. I ono je bio trdolje. Hello! Nemaš mene. Evo vrha! I mi nećemo na njega. Jer nam je tu strmo. I mekano. I nemamo nijekav štand za napraviti jer smo jadno. I stijena je ovak rušljiva. I onda smo samo popali tu jadno. Imamo štrik od 30 metara, ali opet imamo pogled. Na sve je jebeno živo oko sebe. Znači perverzica. A smo pičke. I to znamo. Evo još jednom vrhić, na svega 60 metara visine od nas. I nije ovo niš problem, ni ovo, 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 ništa. Ali, od ovog sedla, tu do mene, je rečkanje o ovakvom mekanom polušećerčiću. I onda se jebi.